Kad si, kada, gde si se izgubila? Pa ja sam tu, nego je internet otišao, ne znam šta je bilo. Pa ne znam, ja sam htio da ti pišem na Instagram da se nađemo, ali nemam bateriju na ovo, na fon. Evo, ne bi ga, nemam bateriju. Šta smo pričali, zaboravio sam. Pa ne znam, nešto si htio da me pitaš i prekidaš. Aha, htio sam da te pitam, nemoj da shvatiš, mislim, pogrešno da misliš da hoću da se skineš i to, nego za drugo hoću da te pitam. Jel imaš gaće na sebe? E, imam. Dobro, zato što ne smem, mislim, ono, pičketini, ovo ono, golotije, znaš. Plašim se da ne bi izgubio kanal, razumeš? Dobro. Da, da, mislim, to ne smem, mislim, da se vidi pička ili ovo ono, razumeš? Da, e, hvala. A kako si se ti našla tamo u Italiji? Kako misliš kako si? Pa kako si tamo, kako si došla do tamo kad ti majka u Makedoniji? Pa došla sam ja ovdje još pre 10 godina, ja sam došla posle ona se vratila u Makedoniju. Znači ti si tamo kao bila kao kad si bila mala i sve to. Da. Posle ona se vratila u Makedoniju. Pa dobro, mislim, ako nećeš da pričamo u tome, pričat ćemo u privatnost u tome. Da. Pa dobro, može. A, jel si imala ti momak iz Makedonije? Ne. Ne, a. Znači, ovaj gledi će da ti bude prvi. Da, prvi. Ali iskreno da te pitam, ti hoćeš gledi ili mene? Taj gledi. Pa mnogo je lijep, ima zelene oči. Oči zelene. I šta misliš sad? Ima dobru bradu, dobru kosu, lijep je, zgodan, ima mnogo para. I sad ti razmisli sad. Među koji bi ti izbrao? Mene ili gledi? Tebe. A što mene? Pa tebe. Ali ja i ti ne možemo. Pa, mi... da le... pa mlađe, slađe. Ali mi smo mnogo daleko, evo te. Pa nismo daleko što. Pa aj, nema problema, mislim, idi ti prvo sagledi, pa onda ću ja s tobom, šta ima to vezu. Mi smo drugove, mi to delimo, razumeš? Jeste, kako da ne. Ma ne, ozbiljno ti kažem, šta, joj, to je mi će ne stane. Zlatni lanci od škabara, im zijam bez da im dalam. Mažite kjuta ta žini gikara, vodete parite pa će govala. Vidi me realno, ne se zamara. Svi koji se kesi plativa, što vam je plan da. Vlezam u Bugatti, preda vlezam u Santa. Crni, crni, crni parni, nosa crna karma. Sme anti, anti džandar, ekipa tam je banda. Evo, hvala ti Alex, braće moje, hvala ti brate. A, blagodarja, bratko. A, Visa, mi smo drugove, razumeš? Jel ti tebi to problem ako mi, primjer, dođe on sa tobom i volite se i sve to, pa kad dođeš u Makedoniju ili kad imamo priliku da se vidimo, mislim ja i ti samo da izdezimo to samo onako. Ne. Pa nije ti problem, jel? Ne, ne želim tako, ne. Pa što? Pa ne, znači ako budem sa jednog, znači jedan, ne i sto. Ma to nema vezu, ne za sto, nego primjer, odeš sa njega i ako ti nije lijepo sa njega, dođeš sa mnom. Ne. Samo to ti kao proba, bebo, to nije strašno ništa. Dođi ti, budem ja s tobom, ako mi nije dobro s tobom, idem s njega. Pa dobro, može tako. Može. Ma ne, vidi, čuj, ozbiljno ti kažem, nema vezu, aj sad ti malo bolje razmisli. Šta bi ti tebi bilo problem ti kad bi pošla s njega da se upoznaš, mislim, onako na kafu, jedno drugo, sa moj drug gledi iz Italije, on. I šta bi ti bio problem kako bi imali ja i ti priliku da izlezimo na kafe i sve to, mislim, da ide onako kao šta treba. Nije to, mislim, problem. Kao prijatelj. Pa da, to nije problem, tako. Mi smo prijatelji sa njega i mi sve delimo, to nije nam problem. Jel de? Da. Eto, vidiš, pa eto, gledi so srećan, neka nije, brat. Što ja ti kažem, pojke, brat, eve, neka, dojdi, odi, brat, probaj si ja srećata, pa kao ja skok imam prilika, jaske si ja probam srećata. To je. A ili imaš brat, sestra, nešto ovo? Ne. Sama si tamo, skroz? Da. I nije ti ono, mislim, kao ti kažem, dosadno? Pa jeste, kako ne, imam prijatelja ovdje. Pa koji ti kurac tamo,
još u Italiji. Aj dođi vamo kod svoje majke, nađi ovde posla i jebi, to je jebi ga. Koji ti kurac tamo radiš, znaš da je bolje u Makedoniji, eto, dođi će sa mnom, upoznat ćemo se, dođi će i gledi, družit ćemo se, i ovaj moj prijatelj. Mi, nema vezu što ja radim ovo na YouTube, ja nisam, mislim, loš momak u privatnost, ja sam mnogo društveni prijatelj isto. Ne moraš ti ništa da radiš sa mnom, ja hoću da pomognem tako na ljudi koji su od sa mene, razumeš? Može slobodno da dođeš kad doćeš da se družimo. Majke mi, svega mi, familija, djece mi, čerke mi ti kažem. Ozbiljno, vidi se da si ti napatena, napateno ono, cura, napatena si, prošla si sve u životu, vidi ti se to. Majke mi ti kaži. Pari, pari, saka mnogu pari, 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 da vozam i Ferrari, da pijam viski, da ljubam zgodni ženi, mene ništo nema da me smeni. Hvala ti na donacija. Koliko vreme je tamo mažena majka ti? 6 godina. 6 godina, a otac, gde ti otac? Otac, nemam oca. Umro. Ostavio me kad sam imala 1 godinu. A ne znaš ga? Ozbiljno? Ne. Ne znaš ga otac? A, a kod, je li te majka izrasla? Da. Meni je žao majke. Šta da radiš, tako ti je živo. A na koju godina si izgubila nevinost? Joj! Šta se to pitaš? Pa što ima vezu, pričamo mislim onako baš opušteno. 17. 17, pa dobro. I sad to nije sramota, razumeš? Sad cure rade to na 14-13 godina. Da. Sve je poludelo na Balkanu. Baš tako. I mislim da i u Italiji je isto. Isto, ovde još gore, ovde sa 11 godine, sa 12. Sa 12, a? I svi se drogiraju, ovo ono. Pušiš cigare? Ne. Bravo, to ti pametno. I travu, ovo ono, ništa, a? Ne, ništa, čak ni kafu ne pijem, ništa. Bravo, ja isto, evo. A alkohol piješ, pivo, biru? Nekad, samo u društvu, nekad po jedno pivo i to je to. I ja isto to radim, ja isto to radim. A jel radiš posla, jel radiš nešto? Pa ne, momentalno nema ništa zbog ovaj virus. I sad si pod socijalnom slučaju, a? Pa socijalni slučaj. I koliko je tamo socijalni slučaj, da si mislim, koliko para mesečno? Ma šta je to, 800 eur, malo. Pa joj ti dobro, kod nas 50 eura, šta ti pričaš? Kako to malo jebote? Pa malo, ne stigne ti ni stan da platiš, ni ništa. A koliko plaćaš stan? 500 eur. Gledi brat, pomoži. Evo ovaj dečak, kad će da se upoznate, ovo ono, pomoži će ti on. Idiš kod njega, živeš, upoznat ćete se. Da, da. Kod nje, šta ti ne bi prihvatio da bude ona dobar, mislim da se upoznate baš dobro, da se volite. Jel ti ne bi pošla kod njega da živiš? Pa ne znam ni ko je, nisam ga pa, ni primjer onako kad se upoznate ovo ono. Možda, ne znam. Pa eto, gledi, aj brate, šta ti je? A koliko si platila hotel? Hotel? Da. 43 euro. Jedan dan? Da. Au, pičku materina, mnogo skupa. A da ste, primjer, u familiju, da ste u familiju petoro ljudi i da ste u socijalni slučaj, koliko je to plata? A pa ne znam. Oko 2000-3000 eura, a? Ne znam stvarno. Pa ti sama uzimaš 800 eura. Da. A kod nas i 10 ljudi da ste u familiju ne bi uzeo te pare. A dobro, Italiju u Evropu. Da. Dobro, ovde je i viša plata i sve.
Da. Manite like do 4000 lajka mafijaši. Da, veća plata i sve. A šta si radila pred koronu? Da bi, mislim, pre virusa, šta si radila? Pa ništa, kao frizer. Ti si frizer? Da. Za ženske ili za muške? I za jedno i za drugo, i za brijanje i za sve. Aha. Kad si bila posljednju u Makedoniji? Makedoniju? Pa nisam bila ja još ni jedan put tu, od kako je moja majka tu, ja joj uopšte nisam bila. Ali planiram da dođem u avgust, pa ne znam. Da se malo odmoriš, a? Da, dođem u avgust na jedno 2 nedelje i to je to. Posle se vraćam vamo. Pa dođi, vidjet ćemo se, pit ćemo kafe, idemo na kafu. Ako hoćeš, mislim. Može, prijateljski uvek. Da, a mnogo vruće nešta, mater mu jebem. I od tebi nije vruće. Pa kako nije, ja crknem ovdje. Pa idi, mislim, stavi neku majicu, ovo ono, jebote. Majicu da stavim, joj, joj, joj. Pa eto, ako ti stid, mislim, ustani sad se čaršafom, ovako, pokri se i to je to. Idi, stavi neku majicu, vidim da ti je vruće, jebote. I od tebi meni hvata vrućina. Jest. O, jebemo mater, od kad te vidim tako obučena, hvata me nešta vrućina. Jebemo mater, vrućina velika. Da. Gledi. Samo malo. Ja, mi čekamo, nema problema, ale sklja. Džeko Jusufovski, jaz go mislam to, vrat. Jaz mislam, deka je prefigan, ova je partal napravljena, ova. Nema. E sad ti je bolje, evo ti. A, bolje. Au, evo. Pa šta se po, sad sa tom čaršafom imamo matere? Mahni ga. Pa sram me. Pa šta ti sram, evo te sad, mislim, nek vidi ti se pička, evo te, ne vidi ti se gače. Eto, au. Aj, stani noge, mislim, nogu na nogu. Neću. Na Majke nogu, na ti. nogu. Au, a ne, nego ova druga na drugu. A čekaj samo malo. Joj, sve sam oborila ovdje. A, ujebote. Kako si ti zgodna, majke mi. Nisam. Koliko kila imaš? 61. Au, taman. Au. Da. Kako si ti lepa. Opasno. Opasno si zgodna, majke mi. Evo, vidi. Vidi koliko zahtjevi mi stižu na Instagram od tebe. Pa zgodna si, evo ti. Sad, ko zna koliko iz Italije ono hoće da s tobom. O, mnogi. Kažu da si bomba. Da sam bomba. Majke mi da. Joj, kaži da me dodaj na Instagram. Eto, dodajte na Instagram. A gde malo, ustani i malo prošete tako. Neću, sram me, ne. Molim te. Ne. Molim te, eto, za mene. Molim te samo da te vidim. Mnogo mi si zgodna. Ozbiljno sad ti kažem. Ne. Ama ne, mislim, samo prošete tako da te vidimo, mislim. Neću, sram me, ne. A što se stramiš, evo ti? Ma sram se. A što? Neću. A ko ti najomiljena poza?
Kako koja poza? Pa u seksu mislim, ko ti nama Elina poza? Juuu. 69. Ozbiljno? Aha. A meni dogi. A. A jel znaš ti da radiš dobro dogi? Ne znam. Ozbiljno ne znaš dogi? Ne. Kako se radi, pokaži mi. A ako ti pokažem, možeš uradit? Hoću. Pa nemoj me da me jebeš. Ne jebem te, vrate, samo ću te silujem. Eto, viš, ako me zajebavaš, ako nećeš da uradiš, onda ti ne pokažujem. Pa pokaži da vidim kako, ako je jednostavno... Ma ne, dobro... samo ovako se namestiš. Mislim, evo ovako. Stani da uzmem da popijem nešto. Hajde, popij. Šta si rekla, nisam te čuo? Ništa. A što sad ne uradiš? Šta da uradim, evo? Pa dogi. Evo dogi. Dobro, sram me. Pa što sram, evo te to dogi. Pa dogi, evo dogi. Ma ne, ali ne, kako šta sam se namestio ja? Jeste. Pa eto, aj zajedno sa mene. Eto ti. Kako si ti zgodna. Ma nis. A ozbiljno tebi najjača poza 69? Da. A što 69? Pa tako. Mislim ono, tebi je lepo kad neko ti liže i kad pušiš, a? Je to tebi lijepo? Jeste lijepo. A mislim, ne stidi se ono onako, pričamo. Je li ti lijepo kad pušiš? Čuti bre, dosta, već. Ma ne, hoću da, mnogo devojke sam pitao ovo. I da li ti lijepo ti kad pušiš? Ne. Pa zašto onda radiš 69? Pa tako. Pa, ne razumijem, mislim, što? Joj, dosta. Bepo. A jel si ikad masturbirala? Juuu, dosta! Joj bebo, da sam tu sad, kako bi radila 69 sa mnom. Idi tamo, žena te čeka, će te ubi u krevet. Ma šta mi mešat sad ženu? Sad, ja sam sad tu s tobom, ne sa mojom ženom. I ja hoću sa tebe da sa tobom radim 69. Pa dođu u Italiju. Ali brat, ja ću da ti ližem pičkicu 2 sata. Joj bebo, kako imaš ti lepu guzicu. A nosiš štange? Nosim. Ozbiljno? Ozbiljno. Svaki dan mislim ono. Da. Uvek? Uvek. A koju boju grudnike im nosiš? Sad? Da. Zeleno. Ne lažeš? Zeleno. Nema šansi. Zelene. Zelene? Zelene. A gaće bele, a? Ne, isto sad komplet. Nema šansi, takav komplet nema. Ima. Nema. Ima. Gde mi mislim onako samo spusti se dole i samo kreni ovako samo da se vidi lastik iz gaće, da ne bi se video sve to. E, lastik. Au, komplet je ovo. Je li to tanga?
Nije, ovo je obična sad. A možda sad si sa onom došao ti, a? Jes. Došao ti? Mhm. Au, kako sam pogodio. Koje uloške koristiš? Lines. Gdje pokaži? Mislim, dovedi ih. Mislim, dovedi ih. Evo, čekaj. Ti si lud. Evo ti. To ubacaš u pičku. I ono staviš u gače to. Da, u gače stavim kao pampers. Al neko stava i ono, neko si stavlja u pičku ono kao kurac. Šta je to, kako se zove? Tampon. Tampon. I znaš šta je to? Znam. Jel si ti stavljala nekad to? Ne. A to isto kao kurac da imaš seks, to nije dobro. Majke. I koliko vremena ti traje to? 4 dana. 4 dana. Pa, kod neko traje nedelju dana. Pa, kod neko. Pa, da. Zavisi sve do prethodnog. I kad ti došlo? U petak. Da. U petak. Kako si pogodio? Pa, ti ne znaš da sam ja, ono, tarot. Kaco, figa, on će krenu. Ozbiljno, ja sam tarot. Vidiš kako sam pogodio da ti došlo u petak, evo ti. Je, da, stvarno je, pogodio si. Pa da. A ili imaš pirs na jezik ili ono što jedeš? Bonbon. Da, a ili imaš ti na neku ideo drugi tatu, ono, tetovažu? Ne, samo na nogu. A šta ne radiš, mislim, ovo iznad guzicu na leđama, na leđima? Ma ne sviđa mi se na leđama, htjela sam ovdje nešto ovih dana da radim. Pa uradi tamo ritko javote. Da. Što da ne, baš ti to seksi. Ma vidjela sam da ti pevaš, ne? Neke spotove. Pa da, sad mi radimo na novi spot. Mi sad radimo trenutno na novi spot. I bit će to najjača pesma na Balkanu. Manite like, subscribe, share, nite na Instagram, Facebook. A koliko ti imaš followerse na Instagram? Šta imam, oko 390. Ma bit će to više ako ti, ako mi mislim, ako ovako pričamo zajedno svaki s tim. A ne znam sad ti da li hoćeš da imaš te i followers. Ma meni toliko nije ni bitno to. Ali ipak je to bitno, jebote. Nije baš. Pa nije baš, ali je onako. Ne interesuje mene te flow i to. Ba da, pa dobro, ti si onako interesujete da bi onako da priča sa mene i eto ovako upoznali smo se ovdje i baš to super i sad će da budemo u kontakt. Da. Eto. Sad sam te vidjela i ko zna kad. Ma ne. Kad ti pišem na Instagram, nema te više. Ne, vratit ću ti majke mi, samo ti mi pisi. Kako se zoveš na Instagram? Pa ne znaš moj Instagram. Pa, mislim da te imam ili nemam. Evo ti. Evo ti, Ritko, mada faka imam 53.000 followersa. Ritko, mada faka. Evo je Instagram, evo traži tvoj Instagram, evo sad ću da vi dam. Evo je Instagram od Čupeva. Evo je Instagram, evo vraćam. Evo je Instagram. Ne, tražili su tvoj Instagram, ja sam mu dao. Kako si mu dao, kako znaš kako se zovem, ne izgleda. Pa kopirao sam to što si pisao pre. Joj, što lažeš. Majke mi. Kako, ajde da čujem kako se zove. Sabri.19988. Jes, bravo. Pa vidiš. Bravo. A znaš da tverkuješ? Ne znam, ja to ne bavim se s tim. A da igraš onako, mislim, da provociraš. A hoćeš mi da odglumimo nešto kao da je istina? Šta? Mislim ono da odglumimo, evo sad mi smo u Italiji u neki kafić i ti tako sediš nogu na nogu i piješ da kažemo viski, razumeš? I sad ja sam zgodan, mislim ono bradicu na meni, mislim parfem skup, osjećaš ga iz 10 metra moj parfem, razumeš?
I ja sam brlo zgodan i onako ti malo pijana, lukavija, malo starija od mene, razumeš? I sad ti me gledaš, vidiš me natru u kafiću, ja pijem pivo i sad ja te vidim. I kako bi ti meni, i kako bi ti meni isprovocirala da ja dođem do tebi? Evo sad, znači, mi, to je istina, razumeš? Umisli da je to istina i sad me provociraj i mi to glumimo. Evo sad ja pijem pivo. Daj, pusti se. Majne, seri sad, šta ti? Evo ja pijem pivo sad. Ja sad ti kako... Si, da, i kako, pivo, samo pivo. I kako bi ti meni isprovocirao, ajde. Ja, no, evo sad ja te gledam. Evo sad ja te gledam. I sad, i ti sad samo uradi ovo, razumeš? Gledaj me i sad ti samo uradi ovo. Razumeš? Eto, i sad ja dođem. Eto, sad ja dođem. Ja sad dođem, sad ti... Ma ne smije se sad budi ozbiljna. Aj sad ti mi opet tako uradi. Razumeš? Ajde, ne stidi se, bebo. Ajde. Eto, ja sad dođem do tebi. Ja dođem do tebi. Evo sad trenutno sam do tebi. Sad ti prefrli jednu, ovu drugu nogu na drugu. Znači, promeni poziciju. Eto. I sad samo, ja sam do tebi. Sad samo uradi ovo i samo kaži, izvolite, gospodine. Izvolite, gospodine. Pa vidi, video sam da imaš dobar jezik, pa došao sam ga malo da ga osetim. Molim te sad, poliži me u vratu. Ajde sad ti me poliži u vratu. Joj, pa ti si meni digla moju kolbasicu. I sad ja sad trenutno te uhvatam za tvoj vrat, i sad, sad ti samo uradi. Evo sad davim te, sad ti mora da odglumiš ovo, ovo je glavna uloga. Samo ti uradi to. Ne, ovo, samo ti ovo uradiš. Ajde. Ama probaj, moraš da probaš. Joj, će stavim, crma sam vrći. Če mi zbaci dovde iz hotela, što se teremo? Samo, ja samo sad te nežno uhvatim za tvoj vrat i stežem te. I samo ti uradi... Ne, ovo moraš da uradiš. Čuj, nemoj da se smeješ. Moraš da budeš ozbiljna. Znači, ovo je eksperiment, ovo je šok za moju publiku. Samo ti radiš... Ajde. Ne, ama ti smeješ se, jebote. Ajde, idemo iz početka. Ajde, poliži me. Dobro, ne smej se, budi ozbiljna. I sad ja uhvatam te za tvoj vrat i stežem te. Stežem. Nemoj da me stežiš, će me ubije. Samo radi. Ja ritko odostam. Dobro, sad, dobro, menjamo poziciju. Sad ja sedim do tebi i čačkam te za kosu. I ti sad, tvoju jednu ruku radi ovako. Na tvoju lomu. I sad čačkam te. Kako se zoveš, bebo? Gordana. Ja sam Filip, bebo, bas mi se sviđaš. Previše si provokativna, ja sam malo pijan, izvini, možda ti smrdim na alkohol. Ali meni se ti mnogo sviđaš. Stvar. Koliko, radi sa rukom, produži radi sa rukom. Koliko ti imaš godina, bebo? 23 godina. Jo, ja sam vrlo pijan. Ja imam 25 godina, napolje mi auto, Jugo. Ako ti nije problem, možemo mi da idemo u moju kuću. Može. Mislim da produžimo malo da pijemo. Jo, ti piješ viski, vidim da piješ viski, ja pijem pivo. Ali ti piješ viski, ali ja jebem stilski. Ako ti nije to problem, možemo da idemo u moju kuću. Hoćeš, bebo? Dobro, evo sad ustani. I sad uhvati me pod rukom ovde. I sad kao hodaj. Evo, hodam. Eto, hodaš. I sad ulazi u moju jugo, otvorim ti vrata, ulazi. Evo. Dobro, ušla si. I sad vozim. I vozim sad sa auto. I sad sa jednom ruku uhvatim ti tvoju ruku i stavim ti na moj kurac i sad ti mi uradi to. Ej, šta radiš? Ajde, ali ovo će manje. Čekaj, stani, još nije. Još nije. Sad uhvatim ruku i stavim na moj kurac. Ajde, sad ti. Ej, šta radiš? Izvinjavam se, malo pijon sam, znaš, izgubio sam se, izvinjavam se, bebo. I sad produžim da vozim. Sad crveno, sad čekamo malo crveno da prođe. Jedan, dva, tri, četiri, kurobusta. Evo, sad vozim kući.
evo, stižemo kući, sad ja ti otvorim vrata, otvorim ti vrata, sad ti izađi kao gospođica, znači vrati se tam malo iz kreveta malo tamo, i sad ti samo ovako izađi. Znači ti izađeš kao da si pijana, ovako, bum, izađeš napolje, razumeš? Eto to, e, izađa se, i sad smo pijani, obojca i ne znamo šta radimo, razumeš? I sad direktno otkućam vratu i bacim te kroz spavnu, razumeš? Čak samo malo. Ajde, bebo. Evo, tu sam. Eto. I sad ja te bacam na moju spavnu i sad ti moraš da padneš, razumeš? Ovako, bam, razumeš? Ajde, bacam te, bum. Eto, i sad ja dođem na tebi. Leži. I sad ja dođem na tebi i sad ližem te u vrat, razumeš? Ali sad ti moraš reakciju. Ližem te u vrat i ubacim ti ruku u pičketinu, razumeš? Ali stani. Sad ti radi neku reakciju, razumeš? Sad ti radi ovako, vidi? Sad ti radi ovako. I sad trljam. Sad ti kaži sad malo brže, bebo, malo brže. A, neću, bebom. I sad vadim ga i ubacim ga. I samo ti sad, vidi, pogledaj me meni, pokaži facu. I samo ti sad odradi ovako. Ajde, samo to. Stani, još nisam ga ubacio. Samo ti to odradi, bebo. Ajde, šlak, aj se ga ti. Eto, evo, bebo, vadim ga. Mnogo si tesna pičketina, zabolio me kurac. Šta ti imaš u tvoju pičketinu? Imaš ti ono, kako se zove, železe neke, da ne bi ostala trudna. Kako se zove to? Joj, jebo te, pošto si mi mater mu jebom u pičku materinu, bebo, bar si tesna u tvoju pičketinu. I sad jebem te. Sad, leži sad. Razumeš? Ali legni na krevet, bebo. Ne! Ama mora, sad si u moju kuću, hoću da te silujem. Da te silujem. Eto. Bolje silom nego milom. Uhvatam te za kosom i udaram te 2-3 boksa. Pum, pum, pum. E, sad ti ne znaš ništa i sad ja te jebem. Ma leži sad, ne znaš ništa, jebem te. Ali mora da bi to bilo istina, samo ti ovako mrdaj iz kreveta. Ali leži. Legni, padni. Padni u komu si. I samo ti skakaj na spavnu da bi to bilo istina. Ajde, bebo. Ah, yeah, baby, you son of a bitch, you fucking good pussy. Frške. Ah, baby, yeah. I sad svršim ti, samo ti uradi ovako, vidi? Bebo, ovako uradi. Ne. Ma samo to izvadi jezik. Ne. Ovdje ti svršim na vrat. Razumeš? I sad to ide na dole. Bebo. I sad pitam te ja. Bebo, kako ti se sviđao moj seks? I kako sam te jebo, bebo? Nikako. Ja sam crkla od vrućine, čekaj da otvorim prozor. Ajde, bebo. Jebo te, nikako nisam jebo. Ajoj. I sad ja sam otišao iz svoje kuće i posle mi se nađemo 2 nedelje kasnije i sad ti se meni javi na telefon i kaže da si ti trudna. Ajde, sad zvoni mi. Trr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 r
i poveli, nismo se vidjeli dve nedelje, šta je bio, šta me tražiš? Imam jednu vest da ti kažem. Pa izvolite bebo, znaš da sam ja 24 sata online za tvoju pičketinu. Poveli bebo. Poslaćeš tata. Poštaću tata? Kako od meni to udarilo sad šok? Šta znači to da si ti trudna posle tog šta smo imali pijani? Pa da. Joj, kako sam srećan, jebote, ne mogu da verujem. Oh my god, da. Baby. Joj, a jel si ti srećna mi šta imamo šta će da budem ja tata? Da, kako ne? Joj, kako će da se zove? Ajmo da smislimo ime, bebo. Zovem, Bajde. Ali mi jebali smo šta smo se jebali, ali ja zaboravio sam nešto da ti kažem. Kaži. Ja imam prelepu ženu i prelepu čerku, šta ćemo da radimo sad? Pa znala sam ja, zato nije to nikakav problem. I šta će da bude sad, kako ćemo to ja sa dve dece, dve žene?
ne znam. Pa ne znam, moraš se sama da se snađe sa tom detetom, rodi ga i rasti ga, a ja ću da ve posetim kad bi mogao. Može, alimentaciju da šalješ. Pa da, poslaću ti, ali da li je to slobodno kad bih hteo da dođem da ti ga bacam malo? Da, slobodno. Slobodno, je li tvoja pičketina otvoreni za moj Ramzes? Nije, zatvorena. Pa onda kako ću? Možda dođeš samo dete da vidiš. Samo dete da vidim? Aha. Pa onda ćemo mi to na silom. Nema silom, samo milom. Samo milom? Samo. Pa znam ti da hoćeš sa mnom, bebi, znam da ti me voliš meni, bebo. Ajde, vidimo se, dođem ti sa doktorom da ti proveri bradavicu na pičketinu, bebo. Ajde, bebo, čao, kis, daj mi kis na telefon. To, bacila si me, šiše toga baci. A, evo, a, dobro smo odglumili, ja, majke ti, svega ti, familje ti, čerke ti, deca ti. Bebo, a jel imaš neki po zgodni, mislim, po seksi taj minić da obučeš? Pa imam, ali nisu mi stvari sve ovde u drugi... A možemo mi da odradimo kao nešto, kao neki... nešto kao neko, ono, mislim, kao nešto manakenstvo da ti, primjer, se obučeš u neki stvari i da ti ja to ocenim u koji si najzgodnija. Joj, pa nemam toliko stvari ovdje. Pa haj, aj nešto promeni dve, tri stvari, aj idi obući se. Aj samo ustani ovako, idi daleče da te vidim kako si u ovom, ovako mislim ne vidim te dobro. Samo ti idi daleko da te vidim, da ti ja be vidio, da te vidio ja ovako, mislim. Be. U ovom si baš onako top, sad idi promeni nešto drugo. A šta da promeni? Ne pa nešto seksi, mislim, drugačije nešto. Joj, pa nema. Pa eto, dođi pogače ovo ono mislim. Jeste, pogače. Pa šta ima to vezu? De, pa nemam ovdje toliko stvari zato što sam u hotelu. A da te pitam sad nešta. Pitam. Da li ti ideš na plažu da se kupaš? Da. I jel se skineš tamo po te kupače? Da. I stid ti je kad te vide ljudi, nije ti stid, tako? Ne. I šta će da bude ti sad ako se skineš ovdje pogače? Ne. Pa nije to stid, bebo, isto ti je to kao da si na plažu. Ne, pa ima moja familija što gleda, ne. Pa šta ima vezu, tvoja familija, ne znate da ti ideš na plažu? Pa zna. E pa koji kurac onda to, mislim, nema logike. Na plaže skine se ispred 2000 ljude po ono, a ovdje neće. Sramota. Pa nije to sramota, bebo. Nećeš ti da pokažeš facu, ti radi samo kao fashion. Mislim, pokreniš to gore i vidimo mi ti, ocenim ti tvoj izgled. Ne, nešto drugo neću to. Pa što, bebice moja? Neću. Pa idi promeni neku drugu stvari, neki druge stvari. Joj, pa nemam šta, nemam... Pa hrvim. Eto, nađi nešto. O, pa šta sada tražim, bre, brat? Pa ne znam, bebice moja. Pa idi spavaj, vidi koliko sat imam. Ne mogu, bebo, sad sam se napalio mnogo kad pričam s tobom. Pa ne znam, stvarno šta da ne, brate. Aj, bebo, vidi, nađi nešto. Stavim farmerke, brate. Au, ne, brate. E, pa ne znam što. Ne palim se na farmerke, evo. E, drugo, nemam ništa, sem ovo što je na meni. Osem pogači, nemamo drugi izbor. Ne. Što, bebo? Ne. Stidiš se? Stidim se. A zbog čega? Pa tako. Piješ? Stidim se. Šta to pivo? Ajmo bebo, živeli. Ajde, živeli. Aj bebo, na eks, majki ti, svegi ti. Ne možeš to sve odjedno? Ma ne. Če padam dole ovdje. Ozbiljno.